Na što sam nabavio, napokon. Medikiti napokon imam sad sredstvo. Oho. Aha. Iskače iz druge. Jebote se. Napalo me nešto. Če da budem na televizoru. Ti izađe na televizor. Ovo kad se lamiš, da. Čekaj. Debeli mrtvac. Mrtvac. Vibriraš se da ugasi. Srce hvala. Da, jedino ja snima u pičku materinu. Jedino ja. Ajde, da, nema veze. Ajde. Uzdrav. Papki. Ovo će isto biti za arhivu. Ne. Nemoj to na internet slučajno staviti. Nemoj da bude na TV. Sad ćemo mi napraviti reportažu. Dakle, ovo su naši kreveti. Daj Tomo, ovo je soba. Ovo je moj krevet, ovo je debelog. Ovo je od Hašišara, ovo je od Otac ti. Dobro jutro. Dobro ti ga utro. Aha, zvuči, mali zvuči. Brate, vidi ovo, ej. Ajmo dolje, ajmo dolje. Pazi, kući, odeš dole, ko će se kupiti. Ćemo dva strane. Tim lidera! Stole! Gajo iz Užica. Može sve kako skuja. Jednako Gaje ne vidi. Brinem kako je. Ko je iz Aski ovdje? Pokojni Zora, ne toga tu. Ne, vremo to. Ovdje vam, Majko. Ti s tim lidera. Ma neći ti zaberi. Joj, daš nisam pojene. Slikaj. A počnemo da pevamo. Pogođen.
Ajde dok je dim, kužiš, zato pričam. Baba udario. Prstom u Rafalu glavu, ne znam, ne. Šta je dobio? Ne, u prst. Bog ti kak je prošla ovdje. Mater. Jebate. Dobio sam po noktu. Slušaj, Tako sam prstom u Rafalu glavu, ne znam, ne mogu. Ne mogu. dobio! Medic! Medic! Give me the goddamn medic! Polako, nemoj navod. Evo, puca. Nemoj. Stavi to. Puca. Dobro dok puca. Dobro je, dok puca, znači dobro je. Dobro. Živi si, živi si. Ajmo. A prozor! Ajmo. Medic! Pogođeni gađi. Medic! Pogođeni gađi. Pa daj jednom se zapali pljugod mori. Bravo, ovo je lijepo. Al te sprašio, ja. Sam se s tobom napucavao. Sada. Sad tu. Da? Sa metar i polju. Traćem mi još. Trebam ja. Ajme. Kogod doći. Nema ti zašto. Za ovaj pa ovo. Traćem mi opet izvoditi. Ko ne upada ni ne dobije po pičku. A da. Ko upadne dobije. Ne. Nemamo takvoga u sustavu. Nema. Kaže, Kolega traži, ali kaže preminuo. preminuo je. Izvinite gospođo, izvinite. Evo plaće. Plać, te naći ćemo i novog, čekaj. Daj saučešće, ajde. Ajde, Daj saučešće. saučešće. Izvolite uđite u kancelariju. Ne čujemo. Vaše ime, molim cijenu. Ponovite. Da vas u evidenciju uvedemo. Kak ste rekli ono? Čekaj.
Evo, objesila se, ne silovati. Pa evo. A, imaš ovi što ti imaju jače veze, lega pa... Ajmo. Na putu ste ginuli? Mi smo kod bunkera njihovih ovih. One preke strane, došli, prešli put. I onda mi smo do vas odrodili još. Eto. Bote, čekaj, penjemo se gore. Ajmo. Gdje je ta došla? Ovo odande, znači stakala, imaš kod prozora, imaš suđu garažu. Tamo. U kojem sve onako front. Gdje ste sad? Da ne smetamo ljudima, a? Čekaj, ko je tamo je pogođen? Kat, gore kat jedan. Ajde! Ajde, ja ću putem. Ajde, momci. Desno. Rovove i tunel u sredini. Tu je sad lupilo u vreću. Da. Odakle? Dobio! Dobio! Jovani! Ja ne znam koji je toga, ne, sredina. Zezanje, ej! Uhu! Jel ima nešto masno? Taman mi lega zakrene kuglicu